Javni čas vežbanja kod stacionara Radon u Niškoj banji. Vežbe za pravilno držanje tela i koordinaciju pokreta samo su deo prevencije za poboljšanje fizičke kondicije. Oni koji su aktivni imaju veće šanse da poboljšaju svoje opšte zdravlje. Mališani, ali i oni stariji, izgleda da to dobro znaju. Jel voliš da se igraš napolju sa loptom? Da. A lastiš ili igraš lastiš? Ne. Ja hoću da treniram plivanje. Košarku. Najviše volim sport plivanja. Jel ideš na plivanje? Svaki dan? Pa ne, svaki dan baš. Jel znaš da plivaš? Da. Jel sa mišićima ili bez? Bez. Više su uz kompjuter, ali treba što više vežbe i fizičke aktivnosti. Fizioterapeuti ističu da su zdravstveni radnici kvalifikovani stručnjaci koji ljudima pomažu da ostanu pokretni i aktivni kroz ceo život. Cilj obeležavanja ovog dana je u prvom redu da se istakne značaj i uloga fizioterapeuta kao jedne od najvažnijih karika u lancu svih rehabilitacionih timova i druga, možda i značajnija, da se istakne značaj fizičke aktivnosti od najranijeg detinjstva pa do kasnog životnog doba. Svim zdravim ljudima želim da poručim da je najvažnije da makar pola sata sebi posvete dnevno, da se bave nekom od fizičkih aktivnosti, ako ne da vežbaju, barem da izađu u šetnju na čist vazduh, da dođu recimo evo u Nišku banju, jer samo ako smo fizički aktivni, bit ćemo i pokretljivi do kraja života, a to je naravno najvažnije za kvalitet našeg života. U institutu Niška banja radi 55 fizioterapeuta, koji sa kolegama širom sveta na svoj dan pozivaju sve ljude da se pokrenu i osete život. Kako ističu, fizička neaktivnost uzrokuje smrtnost miliona ljudi godišnje, jer može dovesti do moždanog, srčanog udara, dijabetesa i karcinoma.